I ciao, siamo ljudi, evo nas ponovo u Android Games B, evo s nama su Tutoriali RS. i danas igramo Agario. I prvi ja igram da znate samo ko je ovo kumutav. Na početku budete toliko malo, možete potrefiti ovu kumu. Joj, sad smo snimali epizod, ali nismo snimili zvuk. To je bilo moje maslo. Si. Joj. Na tjet. Bože, e sad igram ja. Sve gledaj, čim krenem ima da me neko pove. Dobro, ovo je neko male. Ne vidi ovo. Ne može likov spret. Da to si nisu. Izbjegavam lika koji je 3 puta manji od njih. Ovi reklame stvarno znaju. Po to, kako ovaj novi je... Sad je počeo i bago, e hvala Bogu. Mora bago. Ne, to bi ova igrica ne bago. Neko je zabagovo. Skino, lika. Što ima neke novi skinova koliko sam primijetio? Treba napraviti klip još novih skinova izašlo. Evropska unija. A to skin retardira. Skoro su iste veličine. Sad ako se zvuče sakat. Jo. Samo na malo se ozbiljim. Ti mi ozbiljim, daj že. Znači ja se ozbiljim i odmah na početku. Et, za malo. Dijamanski blok! Et, po polcu na dobrim bio mi je skor 17. Ajde ga jedno, please. Igo je ovo. Uđe je on. Mora bagovati, to je to. Igra. No da, ovaj klip će biti objavljen na oba dva kanala, da znate. Jo bože. Neka treba snima neki challenge. Ne, ne hvala. Pepsi i Mentos challenge, ono je bio. Ja sam se ponašao kao kretin malo, a u stvari ljudi, izvinite. Mene još stomak boli, kad se sjetim sam. E, sad spretijem. Ali ne, kad se sjetim, joj. To smo mi rad u školu. Ne, ma kakvi čini. Joj bože. Ja sam počeo da kakva challenge pa sam, joj. Što najbolja stvar mi je radio kakva challenge negdje oko 1 sat noć. Tako da, nije smio vrištat. Ali sviš, kogod je ovaj gledao onaj Pepsi challenge, ide meni u inbox se javlja, mi niste normalni, šaljem link tog videa. Ima neki Rus. Ima Rus, da se to sam. Ma svi nacija. Kad se ja spora, mrzi. Jesi da da dok jesi došao. Ovo je bio neki bug. Ali dobro, bitno sam čovjeka pojeo. Eh, sad će i mene pojeo. Ehehe, papčido. Kad se prije sastav, mislim da ipak nije se sastav uopšte. Nemoj, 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 nemojte, nemojte mi. A, jes, e tu, to je isto pametna stvar. Ljud sam se malo šalim.
malo. Sjećam se kukretina. 52. 51. sam. 50. Ne vidim. Neđe oko 50. Ako s mene pojeli ja ću tebe. Možda ipak neću. A vas hoću sigurno. Sigurno. Dobro. Anka. Eee, sad sam ostao negdje na veličini, ono kad tek počnem živjeti. Al sam 71. Juj. Bar nisam zadnji. Potko znaš koliko se likuo ima na sebe. Sad sigurno nisam zadnji. Zato što ima manje likova od mene. Znači otvorim leaderboard, očetni mobizen, to otvor... Sam otvor, da se na lijevu stranu. I to da će trajati još neke 5 minute i to će biti to. E sad gledam na početku, mada sam... Pa šta? Boga ne vidim. Ne. Mama je turska, neko je da neće. Koliko ti je skoro? 52. Ušto zablagova sad. Ne, dobre. Ova Turska mene proganja. A pobjeću. Ma nisam tri put. O čovječe, koliki lik. Ljudi, ostavite u komentarima da li želite da snimam neke retro igrice. Gledaj, čita video drugog na tabel koje. Gledaj. Neki celjak, brat. Ja. Aš otpad rekao, animed. Dobro. Ja gledam u tabelu, a vamo ne obraćam pažnje. Pojedi Origina, Serbijan ga nije stigao u svom klipu. Mislim čovjeka s takvim skinom, naravno. A ne mogu. Ne mogu u mene pojeti da se nastavi. To. To, tako, pogibe. Kako lik? Da na hranga te može pojesti. Neka fala. Puko, jedi. Neđe se razdvojam, ima da zaginim. De, što se nisi razdvojio, mogo biti tri put veći. Ima veze, malo sam ga. Jesi, ljak se. A pojel si nekog lika koji je došao njega da jedi. Jesi ti ovo, jesi ti oprovali? Sakrio se čovjek iziđe pred tebe. Pojdi ga, tog malog. Bože, trebao se mene i ušao u drugu. I ušao u onu kog bi se trebao dosta više bojati. Ne, ja sam totalno bezopasno, vidi još kakva mi je boja. Tu. Vidio kod imaš neki magnet. Što sam ih sad pojao. Malo je reći. Ovo sam 24. Namašio sam i tebe. Za danas. Papčino. Makar sam za danas. A ja sam bio prvi. Joj. Šteta nisam snimao. Jedi tuk crven. I te vidio šta je ovo modirno postao pucat. I jesi ljak se do sad bio prvi, da sam imao takvi prilika. Ti sam 124. Četvrti, bože. Ne mogu ovog lika pojeti. Ne možeš. Ne, pošljete, bjež gore. Tu. Mogu sam i sam pobjeti bez tebe. Vidit ćemo da ćeš... Paši gor kraj mapi. Nije dobro.
Pa kakvi smo baksuz, moglo je i biti tako. Eto. Gros. No, bolje mi ovu, ovaj skor za danas. Vidio bi u likova. A žao mi sam tako razvojiti. Mogu si baš sa vedlicu, jesi glupa. Šta ti ima biti žao, da ti pojedi onog manjeg, ti ćeš tamo ima tri put većeg nego što je taj. E. Tu, razvoji se. Ti, ne. Vješ. Zadlako. Što vi su imali lozi, kako neko veći neće. Imao sam više sreće nek pamet. Jes ti ješ ko tebi imat više sreće nek pamet. Jed ono, tamo neko nekog hrani pa neko nije pojeo. Kaša. Bože. Gotov je. Gotov mi je rako, gotov. Ne priča. E sad možeš pobijeći. E, puku je onaj što te pojeo. Šta uradi sad, budalo? Ti se razvojaš kad ne treba, kad treba nićeš. Ovdje je opasno sad. To, pojed. Njemačka, vidiš koliko. Bože, meni Njemačka velika. Nemoj me jest, šta ste se tu? Ja sam sad gotov. Puče. Ne. Spis dole. Bože, mene spi. Jo, da čekam lika na zoom. Spis. Ja kod igram na kompjuteru. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se uskoro. Ćao! Ćao!